I pozdrav i dobrodošli u novi video. Danas snimamo novi klip i kako danas igramo utice sa Veksama i bratom. Moj brat se zove njegov kanal Muhamed Nejači, evo ga moj brat. Evo. Ajde vidi. Namesti novi i čare ja da se igram. A vi svi subscribete video i lajkate video. Ja zeleno, ti šta? Ja žito. Ajde, treba ovako. Ajde. I ajmo sada da stavimo. Ali treba... Znaš kako ovako? Ti idi tamo. Ne tako, ja tako. Treba tako pošto vedi, sunce smeta. Pošto ljudi ne vidi. Evo. A šta sam? Evo. Dođi vamo. Evo. Vamo dođi. Evo. Evo ga vidite. Ajmo sada da igramo. Ja namestim. Te su me, evo ga, ovdje su sve taj. Ti se čovek. Žuto. Ali ljudi, samo da vam kažem, ovaj je mali. Evo. Ne mi. Ja ću probati. Zašto pa neće? Ja ću probati. Eran, A, ja ću probati. čekaj, možda tamo. Ja ću probati. Čekaj, prvo da nam mislim. Ajde namesti. Evo ga. Ja probam. Ajde. 3, 4, 5. 2, ne, 6 treba. Treba 6. 3. 6. Opet. 6, to znači tu. Opet. 1. 1. 4. 4 ne mogu, brate, ti će da polazi. 3, 4, 5, 6, 6. opa, 5, 1, 2, 3, 4, 5. A 3 trebaš sama da radiš. 6. Ne, 5. Ako pustim, ajde. Ajde. Da mi jedan put. 3, ne može. Ajmo ljudi, svinjac. 1. Svinjac. Vidite ljudi. Sad je igra, vidi. Postavi tu. Ajde ja sad. Ne, ko? Ajde Ja. Ajde. Opa. 6, brat mili. Uj, 6 ajde. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ovdje. Ajde još jedan put. Ti. 1. Daj mi sad ja. Ne, 1. Pošto ja tebi to sam naradio. Aha, pa ti ne razumiješ. 4. 1, 2, 3, 4. 2, 5. 1, 2. Bravo. 5. 1, 2, 3, 4. Za malko tebe. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ne, ovdje. Da. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dam još jedan put. Ja još jedan put. Pa gotovo. Daj mi sam. Ljudi, vi napušite komentar. Ajde. Daj da vidim. Ovo je mi... Lajku. Mene, za mene. Ne za mene. Ama mora.
To ti je za mene. Za mene! Ne za meni. Za meni! Gdje? Evo. A za meni. Ajmo za meni. Abi za meni. A za meni. Snimamo video, ajde, daj. Aj, 3, 4. Ne, za meni. Ti si dobio 4, ajde. 1, 2, 3, 4, 5. Ajde. Sada ja. 6, 1, 2, 3. Ne, 5! 1, 4, 5. Ja, svidac. 2. 1, 2. Ja do 5, a ja idem tamo. A možda idem tamo. Ti si bio ovdje, ajde. Ovdje ti si bio. Ne, ja sam bio. Ne bio moj. Ovdje gdje bi? Ja sam ovdje. Nisi tu! Jesam! Jesam! Ja sam ti pustio 6, što si dobio? Daj mi. Idem ti maj mi. 2. Još jedan što sam dobio 6. Daj mi. Još jedan što sam dobio 6. Ne 6! I ja tebi sam pustio. 2. 4. 1, 2, 3, 4. Ne može, ti si ovdje bio. 1, 2, 3, 4, ovdje. Glupovnijeno. Vi sve, brate, vi sve da ne pratite njegov kanal. Ne Pratite! Moj kanal. To je kanal, te pratite i moje. Ajmo. Amo, čekaj, brate. Ajde, ti si 4. Zaboravili smo... 4 si. Ne, i mi smo zaboravili smo da kažemo. Ja i ti da igramo GTA. Da. Znači... A moja kanal? Ne, moja. Ne moj. Svi napišite komentar. Ajde. Ne, ja ću. Ne, ja ću. Ja ću. Mojs. Rekao tvoje ime. Da. A? Da. Ovo ti staviš u mene. Ovo ti staviš u mene, a GTA u tebe. Može? Šta? Ovo ti staviš ko mene, a GTA te stavi za tebe. Ja, ba, što igramo? Stavim na tvoj kanal. Da. Ne može. Onda ajde u tvoj kanal će igramo GTA. Ajmo. U tvoje i moje. Ne. Ajmo. I vi napišite... Erkan je Muhamed Srpski. Ne, ja nisam tu, nego samo Muhamed Srpski. Da. Ne, Muhamed neće Srpski, ja. Ajmo. Čekaj, vi napišite komentare da igramo GTA. da li da snimam kako ja sedem da četiri na teras, na taras. Ne, ja. Zašto ti? Ja. Da stedim na teras. A zašto ne? Pa ti GTA hoćeš isto. Ne GTA. Onda kod mene GTA, tebi kod teras. Da. Ajmo. I samo da vam kažem, i ti si već dobio. Šta? Ne se pobije! Ne! A? Ne! Tamo idu. Pa ti ćeš još malo otići. Daj mene, ja sam. Ajmo. Ja ti sam neko prve koraki sam internet. Da vidim. Ja sam ne vidim. Evo. 4, 1, 2, 3, 4. 4, 5, 6, 7, 8, Opa, ja ću još malo. Ja ću još malo. Nemoj da pričate tako gluposti. 4. 1, 2, 3, 4. Ne, 5! A daj mi. A, 5, Daj mi. 5. Ti si na zeleno, čekaj. Tebi još fali još 1, 2, 3, 4, 5, 6. Još 6, dej. 2. 2.
Ajme. Ajmo. Meni još samo 1, 2, 3. 1! 1. Ajmo. Tebi Isto, je- pa. 4, Nisam vidio. 3, 3, Čekaj da pokažem. 3, daj mi. 3, A pa meni još fali 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Još 14, tebi fali još 5. 3, 1, 1, 2, 3, 4. Ovdje 3. još 1, brate mili. Tebi još 2, bre. 2, 3, 3. Ajde. ne. 3, ne. 4, 1, 2, 3, 4, 5. 4 ovdje sam. Meni još fali još 6. Ja ću te pobiti. Ja, vera. Javi. Ajde. 3. 3. Nećeš. 2. Ne! Dik 1. Ne be, 1, 2. Ne, tako Meni ne. fali 2, 2, 4. Još 4 fali mi. Tebi... Šta je to? Šta je bre? Ajmo. 3, Šta? 4, sad. Sad ti je 10. 3, ne! Ne, 3. 3! Pobjedila sam! 3! 1, 2, 3. Ne bre, ovako, ovaj ne računaj, samo 1, 2. 1, Gdje su moje dame? Svi se Evo ti. Evo ti, brate mil. Evo ti, brate mil. Evo ti, brate mil. Evo ti, brate mil. 4, 1, 2, 3, 5!